Pa mislim da je to u redu da se na neki način dovede taksi prevoz u neki red. Bilo je tu reči i o taksistima koji nemaju dozvole, da se i to uskrati i neka početna osnovna cena koja je po zakonu obavezna da se reguliše. Mislim da smo našli neko srednje rešenje i da sad možemo da tek da vršimo kontrole i da radi taksi onako kako je po zakonu moguće.